Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Juče sam napravio jednu pauzu, bio sam poslovno odsutan, mislio sam da ću na licu mesta moći tu da napravim novi video, ali nije se ukazala prilika, nisam imao mogućnost da vam prezentujem nešto što sam tad u tom momentu zamislio. Viša sila je bila u pitanju. Bio sam se vratio kući, malo prečešljam vesti, vidim šta se dešava i vidim neku zanimljivost. U principu to nije zanimljivost, to je u suštini jedna patologija, ali ajde da kažemo da je to tako zanimljivo. Možda nekom sa strane, kada bi posmatrao, to bi onako možda bilo interesantno, ali prošćom Srbinu koji i ove zdravorazumski razmišlja, to je već na granici neke ozbiljne bolesti. Naime, radi se o ovom famoznom Ćacilendu koji je postavljen preko puta Narodne skupštine, koji sam čak imao prilike juče da vidim kada sam prolazio kroz Beograd. I sve čovjek nekad i primi nešto s dozom rezerve i pogotovo što mu se servira u medijima, premda to permanentno već traje sa sigurno 1-2 meseca. To neko famozno okupljanje, to nekog polusveta u okolini Narodne skupštine, u Pionirskom parku i tako dalje. Ono što je bitno za celokupan taj događaj i lokalitet koji su odabrali kako bi skretali pažnju na sebe, krajnje naravno tendenciozno, kako se kod nas radi tendenciozno, nije ni slučajno odabran, nije bez razloga odabran i nije bez razloga tu postavljeno. Naime, tu je Narodna skupština, tu je Stari dvor, koji su objekti od izuzetno kulturnog i nacionalnog značaja i pod zaštitom su države, znate. To je naravno smatračnica sa Kajmakčalana koja je prenesena i postavljena u Pionirski park, što većina verovatno Beograđana nema ni pojma. To je jedno od glavnih čvorišta, najfrekventnijih mesta u samom gradu Beogradu. I oni su upravo to mesto odabrali, eto da tu skreću pažnju na sebe, jedu prasetinu, piju, zezaju se, primaju zato debele apanaže. Verovatno je to oduzeto od jedne strane da bi se dalo drugoj, kako to obično biva kod nas. Sada, mala jedna digresija, se uvek setim Kurbizijeja koji je govorio za Beograd najružniji grad na najboljem položaju na svetu. Možda nije najboljem položaju, sigurno je jedan od najboljih položaja na svetu. Položaj koji mi nikad nismo umeli da iskoristimo, nikad nismo umeli da iskoristimo činjenicu da ta sila koja nam je dala da nam Beograd pripada i ta zavist koju su naši neprijatelji uvek osjećali prema Beogradu nam nikad nije dovoljno ništa govorila i ne govori nam ni danas i nikada u budućnosti neće nam reći dok bude sveta i veka i dok Srba bude postojalo. Jednostavno mi je pa glavni brat, Beograd, teki kale megdem, teki Branko, znate onaj naš srpski nihilizam, onaj naš životni pristup, taj neki stav, prožetni podaštavanjem i tako dalje. Duše, Obrenović su imali sjajne ideje vezane za Beograd, ali one nikad do kraja nisu zaživele, prosto to tako nije moglo. Pokušali su i sa Emanuelom Josimovićem i tako dalje, brojnim arhitektama koji su dolazili u Beograd i kroz kompletnu promenu njegove fizionomije pokušali su nešto da urade, delimično su to nešto probali posle Karađorđević, ali dolaskom komunizma koji je pokušao na sve moguće načine da se obračuna i kroz brojne ratove i kroz samu činjenicu da on 45 puta uništavan u prošlosti, kao ni jedan grad u istoriji, nisu mu dozvolili da on izgleda kao istinska i prava metropola i da bude zaista konkurentan što prema svom lokalitetu, svom geostrateškom, geopolitičkom položaju i što po svojoj nekoj arhitekturi koji bi bio pandam drugim arhitekturama širom Evrope. Srbi odlaze korak dalje. Nakon svih ovih gungula i dešavanja proteklih 6 meseci, famozna Srpska napredna stranka na čelu sa okupacionim upravnikom dolazi na ideju da postavlja javne klozete, vreće za spavanje i šatre duž i okolini istorijskih znamenitosti, frekventnih čvorišta i da naravno ono malo turista što nam dolazi i ono
malo ekonomije što imamo stopira, zaustavi, prebaci naravno krivicu na nekog drugog kako bi opravdao svoje manjkavosti, a s druge strane da pokaže sebe u onom potpuno pravom smislu reči, da se sve kod nas posmatra sve aspekta, što lakrdije, što nihilizma, što nipodaštavanja, što nekog krajnjeg primitivizma. Tako i ovo. Kao onaj filmu Lepa sa Lepo gore, ili kao Ravna gora, Guča i tako dalje. Vi imate, kao ako su radikali pravili svoje fešte 90-ih i tako dalje, i slične pseudo-desničarske organizacije. Tako imamo i sada okupljanje nazovi nekih desničara, koji verovatno Bogu dragom ne zna istorija, ali ni srpstva, i tako dalje, ali dovoljno je da viknu Aco Srbine, Kosovo je Srbija i standardne te floskule koje nam se serviraju i oni su ober Srbi. Jer kod nas u principu je se i bazirano na radikalsko bukanje i na navijačko arvalukanje i samo na taj način umemo da manifestujemo svoje srpstvo. Ne umemo kroz prosvetu, vaspitanje, obrazovanje, mi to smatramo da to tako ne treba, nego da treba samo na silu da idemo nešto, a kad nema sile, onda pa mi nismo niko i ništa, mi treba budemo vreća za udaranje i mi smo posljednja rupa na siravi. Tako i ovdje možete vidjeti jednu ozbiljnu patologiju i šizofreniju, gdje čak policija čuva, zamislite taj tek paradoks, policija čuva ljude dok vrte roštilj i kolju jaganjce, pevaju čečke pesme, onako zadrigli masi, zato primaju debele dnevnice, inkognito u šumarku, i srbuju. Znate, srbuju tako što kao oni hoće da uče, prosek godina 45, 50, vidite da to nema vize. A i oni što se kao za Boga školuju, mogu da završavaju škole po privatnim fakultetima, da je najteže otvoriti i zatvrti vrata. Sve mimo toga je već izuzetan apstraktan pojam i diskutabilno da mogu bilo šta od toga u stvari da sprovedu u realnosti. Tako da, upitna je čak inteligencija, fizički izgled smo primetili kakav je, na čemu je zasnovan, manifestacija ponašanja, zaista, kao što sam malo pre rekao, Ravna gora, koja se meni uzgred gadi i ceo onaj nastup. I ja mislim da Veljko Bulajić u grobu, kaže Bog te tvoj, pa šta, Srbi su uspeli zaista da me nadmaše, počelo je sa tom lakrdijom, nastavilo se Guče i tako dalje, svi ti skupovi, manastirski teferiči i tako dalje, koji su isto prate javni klozeti, vrti se, ne znam, kancerogene pljeskavice od nekih, Boga pitaj kakvog trulog mesa, ili nekog uvezene neke mesine od truve govedine i sinjetine iz Argentine i Španije, ali čim se teli tako besplatno, ko zna kakav je to kvalitet. A i do duše, kakav profil ljudi tu stoji, pa ja ne znam da oni znaju za bolje. Ali ajde, još kad im kaže džabe, kaže Pepa Praca, tako i oni, džabe, samo daj. Tako i oni, blago nama Srbima. I sad zamislite jedan stranac koji je to rešio za te neke praznike, šta god je on ima mislio, nema ništa lepo, ali eto, praznik rada, rešio da dođe u Srbiju, sad vidi urin koji smrdi na ulici, toaleti postavljeni u samom centru grada, vidi neki polusvet, zadrigo, masan, debeo, nikakav, pritupast, to će nikad ovdje doći. Zamislite, uzeli ste i dobili ste slobodne dane i sada je taj trend u celom svetu, to putovanje, razmena informacija, razmena distribucija ljudi, dobara i tako da je. Vi dođete u jednu Srbiju koja eto tako se reklamira kao neka otvorena zemlja prema celom svetu i vi dođete tu i vidite na ulici klozete. Od ljudi koji za ovoga hoće da uče. Oni sede tamo, pevaju čečke pesme, dižu 3 prsta i Kosovo je Srbija. A Kurti otvara pošte po Kosovo i Metohiji. Ovi otvaraju granicu 1. maja Obanje i Kosovo i Metohiji. Ovi formira na Vaskrs formira mitropoliju Kosovsku. Ovi viču Ato Srbije, Kosovo i Srbije, viču tamo nema predaje i nose one majice kako bi dali sebi na dimenziji, da podigli još svoje srpstvo na još veću dimenziju i na još veću razinu. Zaista ovdje ima ikakve pameti, ikakvog mozga. Ajmo sad na stranu, ostavimo studente i pumpaju, još oni dođu dodatno pa im dignu ego, onda viče pumpaj, onako kod degeni,
Oni pa skaču, onda pa policija pravi kordone da ih deli, da se ne poubijaju međusobno, zamislite vi to. Mislim, ja sam vas čak sklonio, pa pusti ih da se poubijaju. Tam nisam. Mislim, ovo je zaista strašno. Mislim, zaista strašno. Jedan glavni grad, imaj poljanu čoveče, izoluj se negde neku zabit, skači, divljaj, radi šta hoćeš da te niko ne vidi. Pazite, to je glavni grad, vi ste jednom istorijskom lokalitetu postavili klozete, da li iko normalan, koliko oni nas mrze. Ja uporno pričam godinama, ja ne znam, Milošević je mrzeo Srbe i on to nije krio, on Mira, Markelja, Marica i tako dalje, oni nisu krivi da mrze Srbe. I zaista, ovaj je još korak napred. Čak ni Miloševiću ta ideja ne pala na pamet, ja uvek ističem u svojim videima i uvek imao bar gde je morao stati. Prosto je morao da stane čovjek. Ovaj neće stati. Neće stati. Ima da vam smrde klozete ceo dan. Dok cela Srbija ne postane jedan klozet. Što putem Rio Tinta, rudnika, što kroz bacanje smeća koji kuda, o čemu sam ja pisao prethodnih godina i isticao to što kroz svoj posao, što kroz svoj neki privatni angažman, gde su opet ljudi, rekao, pa Matija piše tekstove protiv Đubre. Jer Srbi to tako površno gledaju, pa kao, pa šta? Pa eto, pa šta? Pa nije pa šta. A ne, nije pa šta. Nije normalno. Nije normalno da izvlačiš traktorsku gumu iz džetinje, iz uške regima, stvarno nije normalno. A pazite, to je periferna stvar za koju treba da naučiš u porodici, kad uđeš u autobus, to je kes, ti staviš đubre u kesu, krene, izađeš iz autobusa, baš kesu upravo u kantu. I čega je to nauka? Nama očigledno jest. Sad zamislite, nacija koja je aljkava po prirodi i koja smatra da to treba tako da bude, ti je naravno daš sad klozet u sve centra grada, glavnog grada, jedno od najbitnijih gradova Evrope, evo ti klozet pa miriš, blokiraj saobraćaj, blokiraj ono malo ekonomije, blokiraj promet ljudi. Zašto da nam iko dođe? I ti Kinezi, ma ne moraju ni oni da dođu. Onda kad se bude sumirao na kraju godine promet, turistički, ekonomski, privredni, vi ste krivi, mi ne bi ovo uradili da nije bilo vas. Kako obično biva, jer Srbi strašno vole da svoju krivicu vlastitu prebacuju na drugog. I u tome smo mahiri, to svi rade. Ne računam samo ćacije i ove studente i tako dalje. Generalno nam je to jedna primordijalna karakteristika da je već to nama neko kriv. I kad ja istaknem u medijima, kad gostujem negdje u svojima, pa to je infantilna osobina, to je, znate, to deca govore. Dođeš u vrtić, kažu, učiteljica me mrzi me on i tako. I to je normalno, i to ide s tim godinama dok deca ne sazre. Da to baš nije tako. Da postoji određeno restriktivno ponašanje shodno nekim delima i tako dalje. I ti shvatiš, pa dobro, sazreo sam, pogrešio sam, to je tako tad bilo i to je to. Ali da ti imaš 45, 50 godina i da tako razmišljaš i da i dalje misliš da to tako treba i da su svi oko tebe ludi što tako ne razmišljaju, pa ti si ozbiljna dijagnoza. Da je treba da se ponašaš tamo kako se ponašaš. Zato kod nas sela krdija i zato nas se svi podsmevaju. Udba je sjajno uradila sa ovom nacionalnom pričom 90-ih što je predstavila na nivou Lakrdije. I sad vi prosječnom čoveku koji ne kaže hoće ja bude nacionalista, ali hoće da protežira tu neku ideju ljubavi prema otadžbini, prema naciji, prema ne znam veri, ovom. I on kad sad izvrši neku rekapitulaciju 90-ih godina kako izgledalo sve to, ko je sve voleo te ljude, na koji način je interpretirao javnosti, kako se manifestovao, kako je kroz štampu i kroz javne nastupe ilustrovana ljubav prema tim ljudima i kako je tekao celokupan taj transparentni model iskazivanja nacionalnog biti i osjećanja, on će da se distancira i neće prići više nikad. Na stranu da su ti likovi možda imali neke i loše osobine i svi imamo dobre i loše, to je nemoguće, ne postoji savršen čovjek. Ne postoji. Sad kad vidite, vi ne biste bili nikad. I kad vidite radikale, kad vidite ćacije, kad vidite ne znam ove, ne znam, vidite Bokana, vidite naše, vidite 138, vidite ovo, vi nećete biti nikad.
Miše, tamo ove, one, nećete biti. I razne parapolicijske organizacije koje se kriju iza nacionalnih simbolica. Nećete biti nikad. Vi ćete se distancirati ovako i samo, molim te, neka. Nemoj me. Ne razmišljajući uopšte o tome da ti ljudi iz prošlosti apsolutno nemaju nikakvu analogiju sa njima. I da su oni tu svesno postavljeni da diskredituju te likove iz prošlosti. I da njih predstave kao budale i da celu srpsku prošlost predstave kao skupinu jednih debila. I da vi stalno Mišića, Obrenoviće, ne znam, generala Bernakovića, Alimpića, ne znam, Horvatovića, sad Miloša i ne znam, Vojvode srpske i tako dalje, i srpske slikare, gledate kao idiote. Gledate naše svetitelje kao Pavles Maks. Evo tolike medijske propagande i tolikog medijskog zaluđivanja, koji u suštini jeste osnovna funkcija medija te drži što u šizofreniji, što u nekoj poluagresiji, što u nekom totalnom bunilu i ludilu, ti imaš i tu tendenciju da jednu mnogo lepu ideju, koja se temeljila se na ljudima koji su se svesno žrtvovali da bi tebi bilo dobro, predstaviš na način tako što postaviš kozete na arheološki istorijski lokalitet. I time do kraja to dotučeš. I time pokažeš da ne ceniš ni arhitekte, ni vajare, ni te ljude koji su tu bili, i tu osmatračicu sa Karamarčovana i taj proboj Solunskog fronta, sve time ovako potreš. Da ne kažem neku težu reč. Nije prikladno. I onda nemojmo da se čudimo. I sad zamislite koliko je tu stranaca došlo, s obzirom da Srbija je poznat po tome vrviju špijuna u civilu. To je običan čovek. Izgleda kako izgleda i špionira. I da ne dođe, i da nije u tom svoju dođe, vidi i oglasi negde. Od što od TripAdvisora pa nadalje, kaže ljudi, da vi znate šta oni rade u glavnom gradu. Znate kako se ponašaju na ulici. Znate da se oni čak ti koji tu stoje kao brane neku ideju između ostalog, glože oko nekih par hiljada dinara, jedu pljeskavice od neke, bože oprosti, neke mačetine i boga pitaj čega, i biju se između sebe oko primata. Kao majmuni, kao kad gledate Nacionalnu geografiju, nešto pa ono majmuni kad se biju oko ženke, tako imate isto ono Čacilandu, gledate kako se ponaša. Šatro pucaju od testosterona i nečega pa se bore za primat, da ženka i primeti. Ženka koja hoće da uči, verovatno, da primeti Čaci alfa mužijaka. Ja nemam reči za ono kad vidim. Mislim, ja juče idem, kad je ovako, ono, blagi šok, policija, kordoni, ono, ajoj, ljudi moji, ono, dole Takovska, tamo počuje bulevar, ajoj, onda je Kneza Miloša, ono, visokofrekventan saobraćaj. Kaže, dalje ne idu prevozi. Ono, postavili šatre, one, majko. Ja ovako gledam, čute tu neki ljudi pored mene, šta da kažu? Znate, onaj osjećaj kada vam je neprijatno tuđe, kada si je sramota od tuđe sramote. Tako sam se osjećao. Što bi rekao ovim modernim žargonom transserbolama. Premda, ja ne znam, oni ljudi imaju vika kad možeš onda da budeš ti nemaš stida. Kad možeš podržavaš bilo koju od ovih ideologija 35 godina ti samim tim pokazu u praksi da ti ne osjećaš nikakvog stida i srama. I da tvoj moralni i ljudski kredibilitet je poprilično upitan. Ali, običan svet koji nije u celoj toj priči. Vi vidite njima na facijalnoj ekspresiji, vidite oči da oni, ono, šta je ovo, Bog te tvoj? Šta je ova država? Šta je ova zemlja? Šta oni rade? I onda kaže neko nas mrzi, neko nama nešto radi. A mi sami sebi svesno to činimo. Pa ete kako izgleda. Da li će se nešto promeniti? Naravno da neće, bit će samo gore. Bio ja fatalista, defecita u vašim očima, mračan, vakav, nakav, to je tako. Neće biti bolje. Mi je zapisano, tako je, mi svesno se ponašamo da bude sve gore i gore. Mene ovo čak i nije iznenadilo. Nije me ovo toliko iznenadilo. Ne mogu čak da kažem da je ovo kreativno, nije mi palo na pamet da ovako nešto može da uradi neko, valjda zašto polazim od sebe, da ja nisam u stanju da uradim tako nešto.
Ja se u Srbiji ponašam isto kao i inostranstvo i obrnuto. Identično. Ne znam što ja bojim neke kazne tamo. Što je mene da kazni, ne znam, Nemac, Rumun, Mađar ili ne znam nijako. To što nije bitno. Bitno je šta ti nosiš iz kuće i kako će on tebe poslije da gleda. Ako on vidi tebe da ti nosiš to 200 metara kesu, baciš u džubre, da praviš sa zeleno sveto i da radiš ovo, da se ponašaš, znači ideš tom ustaljenom stazom, ne ideš stazom, idu biciklisti i tako dalje, ti si čovjek koji zna nekog reda. Postoji neki red. Nema potrebe anarhistički da se ponašaš i da rušiš nešto što vidiš da daje dobar rezultat. Znači ovdje idu biciklisti, ovdje pešaci, majke s djecom imaju prednost, trudnice, ne znam, invalidi i tako dalje. Ajde da nam bude čisto, krenove proveće, ozavanjavanje, tako dalje, ajde da to bude lepo i zbog dece, i zbog životinja, i zbog svega. Da nam bude uredno da ne živimo ko stokama. To isto kako ja tamo radim i ovdje i obrnuto. To što sam ja tu, ne živim sam ja, nego živimo svi. Ja kad sam tu, hoću svojim primjerom da pokažem da tako treba svi da radi. Da to normalno nešto. Evo ja ću prvi da odem da uradim, da bacim. Gde je predviđeno se baci. Neću uzeti total da palim travu i da davim ceo komšiluku. Neću sigurno to raditi. Ko što Srbi radi. Neću baciti i veš mašinu u Đetinju. I traktorsku gumu i svake godine izvače nešto iz Đetinja. A volimo Đetinju. Ja uzim sam primjer Užice. Ja ne moram da idem dalje. Volimo Đetinju. Lokal patriote smo. Ovo znam Muščka republika, ako pojma nemaju sve to znati. Pričat ću i o tome jednom prvu. Pa ne znam ovo, ne znam Muščan, Jere, ovo. A đubret ne stigneš. Fasade ti otpadaju za zgradu. I još pošalješ i svoju delegaciju da sedi tamo u Ćacima. Ja mora svako mesto, pošto sam vidio da su strogo indiferencirani, strukturirani, pa Pančevo, Pančevo, da, Beograd, ovo, pa verovatno po opštinama, mesnim zajednicama i tako dalje, koliko pokazuje lojalnost, koliko je spreman onda da sedi i da vrti jagnjadi, prasadi, i koliko poznaje te četničke pesme i to, i te neke patriotske pesme od Baje Malog Ninđe. Tolika i dnevnica i toliko će biti cenjen među njima. S tim što će on njih posle da ostavi, da ih naju. To odmah da vam kažem. Evo te sad neko tu nečemu da se nada, tu neko očekuje da će dobiti neku privilegiju. Pa, gore mišljenje o njima ima sam Vučić, nego ja i vi to verujete. Sad vam to na neviđeno kažem. Se njemu gade više, verovatno, nego nam. A mu trebaju. Skreće pažnju javnosti. Trebaju mu da reši šta je zamislio i tako dalje. Zato mu trebaju. Ne znam što ih on voli. Vidjet ćete koliko ih voli kad se to prođe. I kako će da ih pozicionira da je postoji. Neki dobro hoće neki avanzovati nešto. Baš svi da ostanu uskraćeni za parče kolača. Ali većina će biti postavljena na svoje mesto i vraćena na mesto koje mu je po zaslugama i po ponašanju pripada. Onda će on krenuti, ja sam izdan, izneveren, ja branio ideju, ja viko, ja okte ovo, ja srbovo, ja dizo 3 prsta, ja ovo, ja biti najveći, najjači Srbin, ja ono. Znate, Srbija se najviše voli kad si pijan i kad si izvan nje. I kad si u Ćacilantu. I kad pevaš Baju Malog Ninđu. Tad se Srbija voli. Znate. A kad im ispričaš nešto o nekom srpskom slikaru ili umetniku ili nekom Srbinu, zadužbinaru ili dobrotvoru i tako dalje, on ćute ko muve. Zato što ne osjećaju nikakav kontinuitet s tim čovekom. Nisu spremni, su bilo tih osoba koje sam naveo, da podele deo njihove žrtve i njihovog nacionalnog osjećanja. Jer najlakše je bukati, jer lukati, jer najteže je delati. To je to za sada. Vidimo se naravno u nekom od narednih videa, bit će verovatno nešto uskoro o strancima koji su nas voleli, još nam da odlučim koga ću da odaberem, ali sam sasvim siguran da će vam biti interesantno. Hvala na pažnji i doviđenja.